u kome se obeležava Međunarodni dan starih, kao i Dečija nedelja. Želeći da povežemo ova dva događaja, a imajući u vidu da je ovu godinu Vlada Republike Srbije proglasila godinom međugeneracijske saradnje, odlučili smo da vam programom pod sloganom Gradimo mostove ljubavi i prijateljstva među generacijama ovo veče učinimo posebnim i uputimo izraze zahvalnosti i poštovanja za sve što ste za nas učinili. Nadamo se da ćete odavde poneti samo lepe emocije i osjećaj da je nekome stalo do vas. Moje ime je Katarina Gavrilović i vodit ću vas kroz program koji sledi. Hvala. Srbe Takića iz njegove zbirke Ljubav i slične trice u izvođenju učenika osnovne škole Siniša Janić. Pozdravimo Emiliju Dimitrijević, Hristinu Jović i Slobodana Miladinovića. I će da se stvori. Sa štapom se ko s drugarom, još jedino razgovori. Pred vratima našim dođe, da me vidi, ustreptalo. Otvaram joj sreća nija, ta me ruka negovala. Ej, radosti, ej, slatkoće, bako moja, Bog te dao. Spoja sa šećera sam, od nje uvek dobijao. Slika mi se ova češće, kako starim, sama javlja. Imalo se nije mnogo, zbog malog je bilo slavlja. Druga priča sada teče, izobilju nema kraja, a u bliskosti koda kopne, nema onih osjećaja. Priča moga dede, zgnezdio se u fotelju, nikako iz nje da makne. Deda stari, nekad sila, sad ga svaka boljka takne. On ih leči rakicom, ta mu priče baš razveže. Oslabele noge drhte, ali jezik ne isprže. Taj glopara, ko voz trošan, za njega je vreme stalo. U bajici je bilo nekad, a kod njega tad se znalo. Priče mu kod dunje žute, ugmilele od života. Mirisne i slatke vočke, pa mi se po glavi mota. Robinzona, Robin Hooda, Tom Sawyera, Petra Pana, da izbacim iz lektire, a da svaka ispričana avantura moga dede bude vodič odrastanja. Meni i svom društvu mom, ali bi bilo smejanja, ali bi bilo radovanja zbog spletenih raznih zgode, koje deda zna da smisli, da ih lepim zborom proda. Nevolja je samo jedna, njegova mi fali žica, onom kojom zna da stvori uzbuđenja od sitnica. Sve se nadam, unuka sam, od iste smo senke nikli, već za koju godinicu pustolovnih moje štikli nagledat će se bespuća. Junački će tada ruka da sačuva sve te priče, dedu svoga da ne bruka. Prva su, dve se prelje okupile da prekrati noć se glum. Pravednice Boži, te se jedna drugoj prikloni, ko da tajne neke važne ne bi s drugim podelili. Svaka prede svoju priču, pod zvezdanim nebom razli. Jedna drugu i ne čuju, mislima se bore razli. Kad vreteno babi bade, zadremale stare ruke, preplašena mačka skoči, zaspala je, eto bruke.
1929. godine nastala je ljubavna pesma koju sigurno svi znate. Čuvenu rusku pesmu Kacuša izvešće hor učenika osnovne škole Siniša Janić pod rukovodstvom profesora Radisava Ilića. A potom će vas razveseliti i oraspoložiti razigranom pesmom Kanon Mango. Zato što si kod njega rđav pijan. Zakljuje se da će i dan i noć u
učiti računicu, samo da popravi belešku. Nije učio je, ali zar je mogao savladati on na čemu su toliko njih slomili svoju snagu? Zar je mogao birati između ljubavi i računice? Imajući da bira između ljubavi i računice, izabrao je kao lakšu ljubav i idućeg časa, umjesto dvojke koju je do sad imao, dobio je jedinicu. Onda nikad neću biti tvoja. Ti moraš biti moja. Ako ne na ovome, onda na onome svetu. Kako to može da bude? Otrovat ćemo se ako pristaješ. Kako ćemo se otrovati? Tako, popit ćemo otrov. Dobro, pristajem. A kad? Sutra posle podne. E, sutra posle podne imamo škole. To jeste, ne mogu ni ja sutra. Jer bi mi zabeležili odsustvo. A imam ih već, 24. Pa bi mi mogli sterati iz škole. Nego, ako hoćeš u četvrtak, posle podne, baš, onda nemamo škole ni ja, ni ti. Pa ne mogu više. Nikad u životu nisam jela drva. Ne mogu više. Onda ti mora da si već otrovana. Može biti. Osjećam da me nešto grebe u duši. To je, ti si već otrovana. Svršeno, i ja sam otrovana. Šta ćemo sad? Pošto smo već otrovani, ajde, prekrsti se. A sad, da idemo svaki svoje kući, pa da umremo. Sramota je, znaš, umremo ovdje, u bašti. Mi smo deca iz boljih kuća, pa je sramota da umremo u bašti. Jest. Cijela stvar se, međutim, završila ovako. Ona je otišla kući i zamolila majku da joj spremi postelju da umre. Tom prilikom je priznala da se otrovala, odnosno da je jela drva sa branom. Majka njena, bez ikakvog obzira na njen položaj i njen osjećaj, reče. Eh, kad si mogla da jedeš drvo u bašti, ješćeš ih i ovde u sobi. Zadigla je zatim suknjice, uzela prut i... Zbog tih batina, Persa me je omrzla i tako se svršila moja prva ljubav. Nemoj, gazda, kad te molim, ja čitanje mnogo volim.
znanja, motiv mog živovanja. Baš me briga šta ti priča. Moje sreće da ne biva. Nek ti svetlo nesu sve. Meni moja sreća treba. Oh.
Ja znam beda teče. Oh,
njihovim postupcima i nazivati ih grehovima i porocima. Ali neretko se dešava da baš u tim trenucima čovekovo nadahnuće bude najveće i stvori jedno nedodnošno umetničko delo. Onda taj čovek više nije običan čovek, već umetnik, a porok više nije greh, već put stvaralaštva. I isti taj čovek više nije pijanac, već bolj. Nekada na život pisaca može se intrigirati i navesti da čitamo njegova dela. Književnost 19. veka ostavila je značajan pečat u celokupnoj književnoj istoriji srpskog naroda. Boemije i slobodnjački duh književne scene toga doba često su bili na meti suvremenika i savremenika. Dok su im se neki divili zbog njihovog načina života, drugi ih žestoko kritikovali, svodeći ih na obične alkoholičare. Ipak, da nije bilo vina koji ih je podizalo u više sfere, antologije svetske, a i naše književnosti danas bi bile znatno tanje, a muzeji poluprazni. Skadarlija, ona stara, romantična i bojanska, poznata iz istorije legende, živi više od jednog veka u vedrim pesmama, zanimljivim pričama i anegdotama, kao i u mnogim književnim i istorijskim zapisima. U njoj su prijatne večeri provodili mnogi poznati književnici, novinari, glumci, reditelji, muzičari, pevači, slikari i ostali veseljaci. Najlepše uspomene iz stare, poljske i romantične Skadarlije vezane su za one njene stanovnike i redovne goste, koji su, kako se to tačno govorilo, ovde svoje najlepše dane proživali noću. Istorija naše Boemije bila bi, dakle, istorija naše književnosti. Decenijama kasnije ona je i dalje omiljeno središte modernih boema, ali odavno više nema čuvenih glumaca i pesnika čije je ime neraskidivo vezano za nju. Nekada je tako moglo, danas više ne može. Nemaština je ubila duh Boemije. Književna scena povukla su sebe i više nemaju svoj put. Branislav Nušić, naš čuveni komediograf, još čuveniji Boem, napisao je svoju priču o beogradskim kafanama, svedocima prokujalog vremena u kojima je, kako sam priznaje, mladost provela. I za tu prošlost koja se pred našim očima briše, nije dužan hroničar da zabeleži, te da mu se poznija pokolenja, da istoriju našeg javnog života ostane traži. U doba začetka nove države, srpski domovi nisu bili tako pristupačni. Visoki zidovi, koji su kuću odvajali od ulice, sakrivali su za sobom tih, mira i patrijarhalan život odvojen od spoljnih uticaja. Kada su hanove, gde se sedelo na asurame, pobijeni novu počovicu, počele da zamenjuju kafane sa stolovima i kubama u njih. Prešao je ceo taj život u kafanu. Otac mu je bio sitni pamor, hranio je srpa. Ohoho, baš dobro što sam te sreo. E, opet ti, kako li ćeš mi danas platiti? Znaš, para nema, nego možeš li ti meni dati večeru, a ja ću tebi zauzvrat da napišem jednu pesmu. E, može. Ali samo ako mi se dopadne pesma, pogodba važi. Ej, pjeso moja sa mnogo dinara, izić iz džepa, isplati krčmara. E, to mi se sviđa, to čeka. E, vala i ja, jedno dočekam. E, moj Đuro, vidi, stvaralačka inspiracija te još nije napustila. A kako se sa zdravljem slažeš? Gde se baba pita za godine, a starac za zdravlje? Teška i glavu u ovim našim godinama.
daj do kose, pa da još i... Kad si već kod toga, moj Đuro, već godinama idem kod istog berberina i uvek kad god me šiša, priča neke strašne priče, a ja ga jednom upitam, zašto pomogu uvek pričate tako strašne priče dok me šišate? Zato, odgovori brica, da bi vam se dizala kosa na glavi, jer vas onda mnogo lakše šišate. Dobro si ti prošao. Znaš kad je Radoj Domanović otišao kod nekog krojača da mu sašije, isplati to odelo, krojač mu reče. Ovo vam odelo divno stoji, vi ste u njemu drugi čovjek. A Domanović mu mudro odgovori. Pa lepo, pošalji na račun tom drugom čovjeku. Odem ja da tražim svog muža i nađem ga u tri šešira. Pa mu kažem, ajde, odmah kući. A on meni, ne mogu ženo, jer sam u remu. O kakvom to remu govoriš, crni čoveče? On onda bez ustručavanja. Dužan sam ga za stojanu za hranu i piće, pa ne mogu da odem dok neko ne dođe i ne donese pare da me otkupi. Šta ću jadno? Izvazi pare pa plati. Ženo, pusti sad te tračarje. Vidiš, ovo su sve moji prijatelji. Svi me poštuju, znaju moje stihovi, jel tako prijatelj? Kako ne bismo znali burazeru, takve budalaštine se ne zaboravaju. Ma, što je budala, budala je. I ne smeta mi što je budala. Smeta mi samo što se odaziva kad ga neko nazove. Gospođo, nemojte tako, nego da vidimo šta ćete popiti. Momče, dede, dođi vam. Jednu rakiju. Nego gde sam pre nekoliko dana našla svog muža, bolje da ne zna se. Šetam gradom kad čujem neka budala viče, umirem, umirem, u pomoć. I trčeše mu ljudi, a i ja sa njima. Svi povika smo u glas, šta je, šta je? A on nama odgovara, umirem od dosade. Ja, kad se tad nisam onesvestila, a kad je jednom imao podstanara, to je druga priča. Našli ga žandari posle prebdeve noći, kako spava na nekoj tupi u paru. Ali su primetili još nekog čoveka ispod klupe. Pitali ga, pomogu gospodine, ko je to sa vama? A on njima, tiše, tiše, probudit ćete mi podstanara. Zanimljiva priča, gospodine. Znate, dragi prijatelji, mi se svi znamo godinama, ali nikad niste čuli zašto sam ja počeo da pišem. Pa ajde i to čudo da čujem. Pa vidite, kada sam posle završene gimnazije otišao na studije, majka na stanici, kada je voz krenuo, rekla, sine, piši. Tako sam ja počeo da pišem. Dobro, a pišeš li još uvek? Ovih dana i ne baš. Šteta. A kaži ti nama, prijatelj, pišeš li ti nešto blago nama? Piše. Šteta. Konobar, dajte nam sada jednu bocu vina. Kad ja umrem, znaće se od čega sam umro. Da, ali se neće znati od čega si živeo. Kako vino, prijatelju? Vidi kako smo se samo zadosili. Koliko je sat? Gledam na 15 do 12. Ma ne pitam te koliko je do 12. Koliko je sat? Konobar. Da napam. Eh, pobrati me. Pa mi nemamo para. Pa da zapišem? Piši, piši, da vidiš kako je živeti u pisanju. Da bilku za telefonsku govoricu. Pozvao sam policiju. Žalio se da me keš uznemirava. Je to ona govornica u tvojoj ulici? Baš ta. Neverovatno. Ja sam i juče obišao. Znao sam vatrogasce. Kad sam vidio koliko sam se uvoštio, zastanem jedva na godem 93. Sreće je da nema više cipara. Javim se neki mladiće. I? Odao sam položaj i viknuo, pomagajte, izgorela mi jetra. I zapalio kući. Momci, ja sam isto sinac zvao odatle. Ma daj. Jesam majke mi, i to hitno. Valjam ti se onako cirke, pa odlučim da okrnem 94.
javi mi se neka ljubazna ženska, glasio infarkt leči. Izvinite, rekao ja, centar za ravnotežu mi je trokirao, pa hodam četvornoški. Hoćete dođete vi ili zove veterinara, ispustio. Momci, koliko plaćate da vas ne odam? Šta? Ja sam juče bio u toj govornici. Da pozovem ženu. Cek što u Đokovićme se parkiraju patrolike. Vatrogasni kamioni, bolnički kombi. Izlaze pajtani, deru se. Ti si taj što zove zbog konobara. Izlaze u trgasu svicu. Gde gori jetrva? Oči to pogrešno čuli poziv, pa došli. Pa to će ti lekari iz kombija. Jeste li vi, gospodine, zdražili veterinara? E sad, da sam se zaležio vaše priče, platite piće da ovo ne završi u hitnim službama. E, gospodo, nek vide kako je kad ja lažem. Izvinite, a kako se ne imate stavim dotično? Napiši književnik bez zanimanja. Gospodine upravniče, a da li da rečemo mjašicu izdamo besplatnu opiju ili da naplatimo taksu? Da bom, napiši besplatnu. To je po najnovijoj policijskoj uredbi. Tamo član 49 glasi skitnice, cigani, muzikanti i druga stična imlica bez stalnog zanimanja dobijaju objavu besplatno. Zato izdaj i ovom nesrećniku Jakšiću, književniku bez zanimanja, besplatnu odluku. I tako vam ja, gospodo, dobim besplatnu taksu. Naš najveći pesnik i slikar. Gospođo, zanemeli ste nešto, recite mi kakav je čovjek ovaj vaš gospodin? Šta da ti kažem? A kakav je pesnik? Bolan je čovjek. Bolan? Koliko treba da se plati? Moja žena će to sutra regulisati. Može i gospod, ali dajte taj sat kao garanciju. Nikad za manje para nisam dobila više mesa, odnosno svinjetine. Mila mi je zadovoljstvo, gospodo. Hoćemo li još pojedi? Može! Može, ali samo još pojedi. Jer znaš li ovo, kao da u ovim trenucima za onim stolom vidim našeg dobrog pisa. Kako, kao iz rukava, piše svoje stihove. On je možda baš za tim stolom napisao svoju najvredniju pesmu. Nema li da pijem, ali sam pijen često. U kraj bez druga, sam kraj druga čaše, zaboravim zemlju, zaboravim mjesto, na kome se javim i poroci naš. Želeći da se sklonim od srama, pijem, i zaželim da sam pijen dobro, da ne vidim poru, društvo, gde je čama, da ne vidim i stid, što sam i ja čovek. A šta drugo može čovek, no da se bori? Bog je nama namenio ono što ne može podnijeti svaki. Branko odlučio da tek dotaknu ovaj život, a mi smo odlučili da mu prepustimo. Mnogo je dana, mnogo je godina, mnogo je gorkih bilo istina, mnogo mi puta drhtaše grudi, mnogo mi srca trepaše ljudi. Mnogo sam kajao, mnogo grešio, hladnom smrću sebe tešio, mnogo sam gorku čašu popio, mnogi sam pomad suzom dopio. O majko, majko, svet je panostan, život je, majko, vrlo žalostan. Thank you.
pesmi Dur i Mol u izvođenju Teodore Marković. Da li je ista muzika još u nama ostala? Sada nema sajanja. Možemo izvući broj. Izvučen je broj 15.
I molimo dobitnika da dođe i primi nagradu. Nizirski salon 1, to je broj 16. Broj 16. Sljedeću nagradu poklanja Narodna biblioteka Desanka Maksimović. A, kao što možete pogoditi, reči o knjigama. Dobitnik je broj 14. Broj 14. Izvukli, nagraditi cvećem, a to je broj 13. Srećan broj ovog puta. Čestitamo. I za kraj, dobitnik ove nagrade za sladiće se slatkišima koji su poklon udruženja Vlasinska vila. To je dobitnik sa brojem 10. Broj 10. Kako bi napravili zajedničku fotografiju i pomoći. Nadamo se da vam je prijelo večerašnje druženje koliko i nama i da ćemo se ponovo okupiti nekom sličnom prilikom. Zahvaljujemo i darodavcima na lepim poklonima, a sve vas pozivamo sada na jedno osveženje. Do sljedećeg viđenja, sve najbolje.